Premijer Vučić je naglasio da je cilj vlade da podigne nivo medijskih sloboda na nivo koji je relevantan u svim zemljama Zapadne Evrope i izrazio spremnost da prihvati savete i predloge OEBS-a za unapređenje stanja u toj oblasti. Vlada je donela niz zakona u cilju jačanja slobode i nezavisnosti medija, što je bio jedan od prioriteta prilikom njenog formiranja, podsjetio je premijer. Dunja Mijatović je izrazila zadovoljstvo podrškom koju dobija u toku predsedavanja Srbije OEBS-u, istakavši da je saradnja i komunikacija sa vladom Srbije na visokom nivou. Ona je pozdravila usvajanje novih medijskih zakona i čvrstu rešenost vlade da sprovede reforme u oblasti medija i istovremeno naglasila da Srbija može da bude primer za zemlje u regionu u smislu uvođenja dobre evropske prakse. "Bićemo vaši partneri, želim da ovaj region ide napred, a to bez slobode medija nećemo postići. To je moj jedini cilj", poručila je Mijatović i dodala je da je potvrđivanje optužnice u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije važan primer za Srbiju i region. Istovremeno, ona je pohvalila spremnost premijera Vučića da se država uključi u rešavanje problema bezbednosti novinara Brankice Stanković.